Ovo će biti epic leg. Sam ću vam to reći. Fuck. Moj zvuk. Veliko ti uzme, gdje si ti? Daj, ko je na topu? Ko je na vrhu? Veliko, daj Veliko septaj, pao sam slučajno. Septaj. I umro nam je, naime. Mene si apseptom, mislava moraš opet. Daj mi malo TNT-a da ja to radim. Ja se moram dole spustiti nekako. Ček da ugasim ovaj chat. Ček, bum se ovako spustio. Zvuk... Opet sam umrao. Nema vaga. Da, septaj opet Veliko. Daj mi malo TNT-a da je bilo smrdljivi. Kako da bolje ti. Jesi mi dao. Evo opet. Sad ću isključiti zvuk stalno jer mi je toliko lega onak. Da mi se zvuk razvuče. Ajde misla, penji! Čekaj da ti izračunam koliko TNT-a ovdje ima. Ajde. Da YouTube sazna koliko smo mi glupi. Ako nema 1000 barem. Ajmo sad izračunati ovo. Opa. Imamo još TNT-a. Evo malo, ili samo vidimo. 5, znači 4 puta 1, 2, 3, 4. Znači 20 puta, sad imamo 7. Nema više TNT-a. Evo sad malo unutra. Evo ga sad ću se pograditi. Dečki, računaj. 20 puta... Sad ću vam reći. Ne misliš TNT-a. Kak je tak... Šiti se zbrajam. Lega. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Šta je ono što je 8, 9, ne 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kada ćemo do ovog gruba, tam bit će 12. E sad ide, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 36. E pa čekaj to papirati sam. 34, 35, 37, čekaj malo, 38, 39. Ja ti ću ovo da gledam. 43, 44, 45, 46, 40, Isuse Bože dragi. Koliko? Samo izračunam. Samo... Isuse mili. Je. 20 puta... 20! Dečki, točno 1000 blokova TNT-a. Oh yeah! Gotovi smo, vi to znate. Hoćemo 2000. Ne, ovo će biti dosta... Čekaj, na jedno stablo se popest nekako. Ček, idem ja isto dole se spustiti na neki... Idem ja provat neku te parkirat tu. Čekaj, ko će zapalit? Ja ću biti zapaljen, ti ja mislim, ne ti misli ti budi ovaj put, pošto sam te ubio prošli put. E sad neko hoću teleportirat, znači lajtate kad vam kažem. Dečki, kako sad da mi siđemo dole? Veri jabuke. Ode Juraj. Jadam. A baš gledam njegov iteme, kako padaju dole, lijepo. Koji su mi bili itemi? Jel imam, treba s nečim lajtat ovo. Gle hlače moje. Ne, to su umislile. Jesi tu Jura? Tu čekaj, idem sam na spawn da uzmem da mogu lajtat sve. Kaj stoji tu? Tu ne smije... Evo, lijepo sad. Ne, ako kažemo ovo adminu Bena će nam radi legova koji će dobiti server. Da. Evo viš, snimat ću chat baš. A mi smo mrtvi dečki. I uzet ću si ovako obsidijana da si napravim malu kućicu. To bi trebali, ali nećete, to ćete sve od udarca. Neće obsidijan sve to raznit, da. Ali nema meze, ti ćeš obsidijan će ostati, ali ti... TPA Jura je... O bogu. Ja moram snimiti svaku kuta. Jura, pogledaj gore. Ne, još ne mogu gore. Daj Veliko uđe unutra. Dobro, samo pošli. O bože dragi. Evo. Ajme, TNT će nas sve polomiti. Okej. Jura, odi na neko stablo, dobro. Čekaj. Ja ću ovdje šifrat. Kak smiješno. On je gore, jel da? Jura, daj sektaj. O bože, gotovi smo dečki. Jedan čovjek na misiji. Ja sam gotov, vi niste više pisali. Ma nemoj. Jedan čovjek na misiji da umre. Juraj, kaj radimo ovdje dole? Upsić, nisi si ispušiš. Aha, podržim shift, okej.
Pogledajte vi tog čovjeka. Tu sam. Čekaj. Recite kad ste spremni. Okej, sam malo. Čekaj da kako I napravit ćemo ovakvu Heroes. Ovo će biti epic legal, okej. Ko će to Kako lajkat? si ovaj dirt stavio? I ja lajkam, nažalost. Yeah. Ovak barikade imaš, mira. Vidiš. Ovak tu možeš Evo imamo gledat. biljku. Da mu dođe zrak. Da mu dođe zrak. Jer će biti sve radioaktivno. O, ne mislim da sve to... Sad, ja ću ti sad poslaći. Ja sam pripremam se. Čekaj, nisam. Reci kad da setam. 3, 4, sad da septaj, brzo septaj, brzo! Oh shit. O! Nije mi se krešao. Da. Uisto. Isuse. Jeste vi? Mi smo živi, je. Mi smo živi! Akcepti da vidim što je bilo. A iskreno, morate priznat da nije baš onako sam očekivao. Moramo napraviti više. To, živ sam! Yes! Isuse Koliko srca! Bože. O, yes! Isuse Bože. Sve je to na Ne, kameri, nešto ljudi. pišem. Ljudi, sve je na kameri. Reci nešto. Prema na kameri. Ne mi vjerujem. Ajde, reci nešto. Nema se šta reći, nema se šta reći. Ajmo opet. Ajmo, ajde. Ajde. Dobro, vidimo se u sljedećem.